Makabi je stvarno na početak loše izgledao. I ofanzivni skokovi Josh Nibu ih je sačuvao i Josh Nibu im je na kraju i doneo pobjedu. Yes. Nema sve za profil igrača koji može sačuvao Josh Nibu. Freddy Gillespie je nešto najbliže tu što može ga sačuvao, ali on je, brate, preagresiv. Evo je tu na peti trening rekao, nema ništa od ovoga. Kaj ste doveli ovo? Nema ništa od ovoga. Milane, dođi ovamo. Dođi da ti pokažem nešto. On prilaze teo. Dobro, ove vrate udari u mikrofon kod ti čao. Jebote teo te jebom. I pokazujemo kako ovaj šutira od centra. Gledaj, sedi tu i gledaj, ajde. Dozet gleda kako Gillespie šutira od centra, teo gleda u Dozet. Tako ga gleda. Ne sklanje pogled. Gledaj. Ne sklanje pogled. Gledaj. Na koje mi ličim ja? Teo govori. I koliko je plata na ovog? Oduzmi 10%. I daj gine me. Podcast koji volim Miloša Teodosić. Podcast koji najviše volim Miloša Teodosić. A stvarno, brate, ne zna gde je bije. 11 minuta 5 faula. I koje buljiš oči, me druže, me. Kad je faul?